svaki drugi dan. Zbog čega? Zato što se tu puši, pravi se gužva velika, čekanje i ovo i ono i moramo da napravimo da je drugi dan, da se isto malo vode manje troši i sve. I molim vas, od ponedeljka ima po redoslijedu da idu ljudi da se kupaju. I cigara svaki drugi dan može da se pali. Ja mislim da to nije korektno zbog nas pušača da neko ispašta ko hoće da se kupaju ovdje higijenu, jer spavamo na slanču i u prašini i mora da se dva puta, to je jednom u 2 dana. Ti pušiš? Da, znači nije uopšte korektno to što sam ja pušač da neko smrdi 2 dana zbog mene. Ja imam i sljedeći predlog. Čekaj. Nisu to dana, ti se kupaš, bate, ovako. 4 put se kupaš u nedelju. Razumiješ? Dobro. A gazde ženama malo više treba kupanje. Svaki dan da bude. Jedno kupanje, jedno pušenje. A manje više košta. Jedno kupanje, jedno pušenje. Ja sam za. Nama je drugačije. Evo, Ekrema, ja sam za. Jesi ti za? Jes. To je onako čist kad se onda sve može. Znači, jedan se okupa, drugi pokuša. Jedan se okupa, Ali uvek čisto. A šta će Ekrem? A šta će Ekrem koji mora da puši? On mora 3 puta. On mora 3 puta da puši. pazi, gazda mora svoje farmere da ispoštuje. A mi farmeri moramo gazdu da slušamo. Slušamo gazdu. Mi smo dali predloge. Ja ne vičem, ja sam gazdujuću da pušim. Ja ako vidim da je slobodno idem, razumiješ? A ja neću nikoga da tjera. Sad moraš 3 puta dnevno da pušiš. Ali ja sam za to, gazda, ovako, da se svaki drugi ili treći dan pali cigara. Ne, kakvi to. Slušajte vi ovo još. Ponedeljak ova strana. Ponedeljkom piješ kafu, sredom pušiš Cigaru. Tako? Ovo je najbolje rješenje života, mi svaki drugi dan da se kupaju. A ako ćete vi radi mene, možete 2 put na dan da se kupate. Ja ne plaćam vodu ni ovo, ali to neko plaća. Ali ako radimo svaki drugi dan, jel možemo da napravimo raspored koji muškarci i žene se kupaju prvi dan, koji muškarci i žene drugi dan? A to ćemo da... I onda da napišemo. A možemo li da namislimo kako neko zavisi ko kakav posao radi. Ako on radi neki posao gde se... Ero, teo sam da kažem. Čekaj. Sada, recimo, rade se određeni poslovi, sad je ovako vreme, pa jeste. A kad se budemo radili napolje, pa se oznojimo. Da. I sad ja čekam 3. dan da se okupam, a mrtav sam u znoju. Recimo, ili neko drugo. Zato sam ja predložio. Ja sam